Рукометашите спират у размак от десетък дана, два пута с тренинг утъкмицама съвладала екипо Осице. Овога пута много тежен е го Княжевцу. Резултатом 38-36. Феноменална Симона Танчич постигла чак 16 голова, Анита Дринич 5. Треба похвалити и младу Анју Спасић, која постигла 6 голова. У гостујћем тиму најбоље била бивша играчица Пирота Јована Ристић-Николић. Тренер Пирота Нина Тошић истиће да је оваквим утакмицама резултат у другом плану. Пријатељске утакмице су такве где покушавам да пробам сваког играча. Видели сте да смо давали шансу и деци која тренирају и вредно раде долазе, али има још ту доста тога да се исправи код њих, да се ради. Što se tiče ostalih devojaka, moram da malo napravim rotaciju u napadu i odbrani, da to još uvek nije sleglo kako treba. Imali smo tamo jednu prijateljsku utakmicu, sad je ovo ovde. Vidi ste kad se malo uozbilje i kad odigraju onako kako treba, da dođe sve na svom mestu. Ženski rukometni klub Pirot ima mali fond igrača, ipak je Super B liga ozbiljno takmičenje. Nažalost, srpski ženski rukomet je u krizi. Teško je naći pojačanja. Da, pričala sam vam i ja sam iznenađena, ali stvarno nema igrača. Kad pogledate i ekipu na ISE sa najmlađim sastavom koji je imala do sada, igra Jagodina je tu neprikosnovena, pa su i oni čak tražili smo nešto da nam daju na pozajmicu, oni imaju 14 igrača koji su im na treningu. Tako da u ovom trenutku, kažem, mi svakako tražimo, jurimo, ali ne mogu ništa konkretno da vam kažem, niti da li će biti. U krajnjem slučaju igraće postava koju naš klub trenutno ima na raspolaganju. Početak prvenstva Super B lige odložen je za nedelju dana. Prvo kolo je na programu 26. septembra. Pirot je slobodan jer je ekipa Kučeva istupila iz lige. Naše rukometašice prvu utakmicu igraju u Pirotu 2. oktobra sa ekipom Petrovaradina.